Dobar dan, ja sam Neoki. Baš lijepo vrijeme danas. I mnogo vruće kao red. Zato htio sam da snimam YouTube u Napoli danas. I trudim se da poboljšam srpski, da bi mogao da radim neki drugi posao, ne samo u kuhini. Meni sad najviše interesuje učenje srpskog jezika, ali danas ću da pričam o tome kako Japanci pričaju anglijski jezik generalno, ali generalno, ne sve, generalno. Nažalost, anglijski jezik je mnogo težak jezik za Japanci, zato što je gramatika anglijskog i japanskog jezika je skroz drugačiji. I mnogo Japanca ne može da priča na anglijskom jeziku dobro. Ja mislim da mladi Japanci ne mogu da pričaju anglijski dobro kao mladi Srbi. I ja sam studirao nastavu anglijskog jezika i imam diplom profesora anglijskog jezika, ali ja još uvijek mislim da ne znam anglijski dobro. Škole u Japanu ne uče djecu da koriste anglijski, nego ih uče samo gramatika. Ne samo, ali generalno gramatika uči i reći. I zato mislim da ima dosta ljudi koji znaju da pišu i čitaju anglijski jezik, ali ne žele da govori na anglijskom. Ja mislim da škole u Japanu treba da stave akcenat na komunikaciju na anglijskom. Možda bi trebalo da svi Japanci snimaju vide na YouTube kao ono što radim. I znači 100 miliona Japanaca na YouTube. Ja trudim se da poboljšam srpski. Ćao, vidimo se sutra.